Ja i moj jutarnji obrok, da. Inače, obožavam Leveni kek s mlekom. Pre svega, veliki pozdrav svima i dobrodošli u još jedan novi vlog. Da, još jedan novi vlog, još jedan zanimljiv dan kod mene, vidjet ćemo šta će se sve izdešavati. Sve u svemu, šta je danas u planu? Lep dan, lepo jutro, malo sam se uspavao. Zamislite šta sam sanjao. Otišao sam kod nas u samoposlugu, u supermarket, i sanjao sam da sam kupio 100 metara mrežnog kabla na merenje. Ladno su mi u prodavnici prehrambene robe prodali mrežni kabel, u snu naravno, kako, nemam pojma. Ne znam, sve na revijom tako neke čudne snove, ali stvarno treba da kupim 100 metara mrežnog kabla za video nadzor, tako da je verovatno zbog toga. Sve u svemu, šta je danas u planu da radim? Kao prvo treba da odem u poštu da podignem jedan paket, jednu IP kameru koja vam je verovatno već poznata. Treba da spremam dvorište, da. Nered u dvorištu, veliki, veliki nered, mora da ide na prikolicu da se izbaci. I ko zna, treba bi na farmu, možda da ode, možda ne, vidjet ću. Tako da to je neki mali plan za danas, sve u svemu prioriteti dvorište da se spremi kompletno, a za dalje ćemo vidjeti šta će sve izdešavati. Znači, 10 sati, 36 minuta, a sad pravac u poštu. Sad mi je samo u glavi koliko su ocarinili taj paket. Sigurno 4-5 hiljada dinara kao i prošlog puta, ali dobro, šta je, tu je. Kaki divni oblaci za mene, mora da donose nešto lepo, poput kiše, možda čak i snega, ko zna. Prošle godine ja mislim da je u martu padao sneg. Ma da, nisam ni sumnjao, skoro 5000 dinara, ali šta je tu je. Zanimljiva stvar je da je nekad u carine više, nekad u carine manje. I opet, dođem na isto ono u principu. Tako da, čim stignem kući, otpakivanje da vidimo. Mada u suštini to je to što sam već snimao, ali čisto onda vidite još jednom. Da ga unboxujem. Reolink kamera. Kao što znate, već jednu sam poklonio na giveaway, kompaniji se jako svidio taj klip i eto, postavili su mi još jednu kameru, tako da ću možda postaviti recimo kod mene negdje ili na neko zanimljivo mesto, pošto je ovo ipak solarna, bežična kamera. Možete pogledati taj klip ukoliko niste. A u vreme je ponovo za šišanje. Svakog časa treba da dođe čovjek sa prikolicom koji će ostaviti ovdje kod mene u dvorištima da se natovari, vidjeli ste i sami šta sve. Sad je samo veliko pitanje da li će sav taj nered da stane na prikolicu i da li smijem sve da stavljam na istu prikolicu, pošto ima generalno i staklad, i flaša, i šuta, zemlje, nema šta nema, znači nema šta nema. Dobra stvar je što je odlično sunčano vreme, inače da je hladno, teško da bi radio. I tako čitam ja komentare od prethodnog klipa koji sam objavio o onom smart telefonu. Svi pišete u komentarima šta sam pretraživao na Google, uopšte to nisam ja pretraživao, to verovatno Google izbacuje kao rekomende, tako da čisto da znate. Znači neke apsolutno nebitne stvari za mene. Eto, bacio sam u klip, trebao sam iseći da nas ne buni. Naravno, ne mogu raditi u fancy trenerci. Mislim, mogu, ali ne želim. Tako da se oblačim u moju klasičnu radnu odeću. Da, ponovo sam u trenerci, ali trenerka nije toliko fancy. Isto jedna vrlo bitna stvar, šta se desilo sa PVC vratima. To je tek posebna priča. Sad ću i to da vam pokažem. Malo svetlo uvek znači. Da, peto zatvorna brava je montirana, radi savršeno sada sve. Znači, bukvalno ono s jednim prstom podižem i spuštam, nema da kvaka ostane na gore ili na dole, kao što je bilo u prethodnom slučaju. Probaj iz dva prsta. Tako može samo. Tako može. Također, peto zatvorna brava ima i dodatni jezičak koji ulazi ovdje u štok. Sve u svemu, ko je montirao? Ja lično, da. Nisu čak bili ni to u stanju da dođu da montira, već su htjeli opet da mi odlože nedelju dana, pa još nedelju dana, kraj bi čekao dve nedelje da dođu da mi ugrade ovo. Ja sam se malo namučio jer iskreno prvi put sam radio ovako nešto sa vratima, trebalo mi jedno dobri 2 sata vremena dok sam ovo namontirao, trebao sam bukvalno cijela vrata da bušim, da švajpujem, da šmirlam, ali sve u svemu namestio sam. Tako da od sada radim i PVC vrata. Znači vidite i sami koliko ovdje nereda ima, kako je rekao Sića u onom klipu. Ne mogu da se sjetim, ubacit ću isečak. Unutra haos tur, ovdje haos tur. Da, to je haos tur. Sve u svemu, evo sad je bio malo pre čovjek na ulici i on treba nekako okolo da dođe ovom, ne znam kojim putem on dođe kroz baštu, pošto bukvalno moja bašta vodi skroz dole na reku.
Zlatica, jes da je to u velikom neredu haosu, ali sve će se to srediti, sve će to srediti blagovremeno, tako da čekam prikolicu sad da dođe. Krećemo sa timelapsom. Prvo ona gumila da se natovari. Za nekih 40 minuta natovarena je cijela prikolica sa raznim crepovima, ciglama i svega ostalog što je ostalo od građevine. Također ostalo još za jednu prikolicu, čima tu svašta nešto, i verovatno ću kompletno ovo dvorište da uzorem. Naravno, kad izvedim sve te panjeve i posadit ću ono fancy travu kao što je ovdje u prednjem dvorištu. Jedna tura ode. Evo, odoše traktor sa prikolicom upravo. Ja sam se već presvukao i sad ću da odem kod drugara, malo da izblejim. Bio mi je malo pre drugar i častio me jednom singlicom, baš sam se iskreno iznenadio. Ovo je iz emisije Tajni život mašina, ima nekih 50 godina bukvalno pesma. I ja to drugar mi je poklonio bukvalno novu singlicu, tako da sad ću otići kod njega i preslušati, jer sam mu pozajmio gramofon malo da ga sluša, tako da sad nemam trenutno gramofone. Evo, ono malo da se prošetam, ono, baš će mi dobro doći šetnja. I prelazim na ručni stativ. S obzirom kako je bio lep dan, zahladnelo je, boga mi. Evo, ja sam u proletnoj jakni, ali hladno mi ipak, ono, duva neki vetar. Ali fino, fino, bolje nego biciklom da idem u svakom slučaju. Ne sam više zbog copyrighta, sve u svemu, to je to. Baš se radujem ovoj singlici, nema šta. Prijatno sam iznenađen. Zadržao sam se više nego što sam mislio. I verovatno ću večeras snimati neki klip, ili ću montirati klip, ili ću neki film gledati. Tako da od te tri stvari nešto ću sigurno. Boga mi zaladnilo nešto unutra. Tako sedim ja i razmišljam, mogao bi neki Q&A izbaciti na Instagramu, nisam 100 godina. Tako da sada ću objaviti jedan story gdje ću malo odgovarati na vaše pitanje i to će biti u timelapsu. I to je bilo to, ovim završavam i večerašnji live i večerašnji Q&A, koliko beše sati, 23:15. Još malo ću sedeti za računarom, odgovarat ću malo na komentare koje ste postavili na večerašnji klip. Sve u svem, eto, to je bilo to što se tiče današnjeg vloga. Sutra nastavljam posao na farmi, ostalo je samo da zavarnem LED cevi, pošto sam već nosače postavio, to jest panele. I eto, to je bilo to što se tiče današnjeg vloga, radni ponedeljak, krenula radna akcija po dvorištu, znači ima kompletno dvorište da uzorem, kasnije da posadim travu, naravno one panjeve kad povadim. A boga mi, ima ih jedno 15-ak, od ovolickog do ovolickog. Tako da, to je to. Veliki pozdrav.